Dobri ljudi, dobar vam dan. Kako ste? Jel ste dobro? Danas je 20. jun 14.48. Ja sam preumorna. Trenutno se nalazimo na granici Srbija-Hrvatska. Kao što znate, pre, ja ne znam koliko dana, možda jedno dve nedelje, do mene je došla priča o onom momku iz Zenice, koji je spletom raznoraznih nekih životnih i manje srećnih okolnosti završio da živi i spava ispod mosta. Mustafa Hrustić iz Zenice poznat je ulični pjevač diljem Bosne i Hercegovine pa i širi. Nema tržnice ni Teferića gdje nije pjevao. Iako su mu mnogi predviđali odličnu pjevačku karijeru, nažalost završio je u šatoru pod mostom na Zeničkoj petlji. Tu spava već 6 dana. Još kao 7-godišnje dijete bez roditelja počeo je pjevati i puniti internet, ali očito sudbina se poigrala sa ovim sad već punoljetnim čovjekom. Život nije pjesma, nego u Mustafinom slučaju tužna priča. Da, svi ste to vidjeli, ja sam prvo podelila tu priču kod mene na Instagramu da bi, jel te, saznala, došla do kontakta, do broja telefona, jako brzo jesam, zahvaljujući svima vama. Dobila sam i kontakt, ja sam u tom trenutku bila i u Crnoj Gori, pa onda i Ljubljani i nisam uopšte mogla da delam, što se kaže, da uradim ono što sam rekla da ću uraditi. Tako da, evo, do dana današnjeg nisam uopšte mogla da radim bilo šta osim da pevam i da spremam kandidate. Juče smo snimali emisiju do jako, jako kasno. Spremamo se i za to polufinale koje je sutra, pošto ćete ovo vi gledati u četvrtak. Tako da, evo, ja sam trenutno u kolima. Miloš i ja smo seli u auto jutros. Ne jutros, nego malo pre kada sam se probudila, jer sam rešila da ispunim svoje obećanje. Ne samo da ispunim svoje obećanje, ja sam mogla da ispunim svoje obećanje tako što ću dati nekome od svojih ljudi da to reše onako kako ja mislim da treba. Međutim, ja sam nekako osjetila potrebu i smatram da je to okej, da to uradim ja, lično i sama. Tako da, danas će biti jedan lep dan za jednog mladog momka. Mi smo na granici, kao što sam rekla. Ja mislim da treba da stignemo negde oko 17.46, znači to je još nekih nepunih 3 sata puta. Tako da, dobrodošli u novi video i ajmo lagano u Zenicu. U Zenicu, kada pođem ja. Provozali se malo kroz Hrvatsku i granica, lagano, evo, ja se samo nadam da nema gužve, da uđemo u BiH. Prati me, 5-6 drotova. Ulazimo u Zenicu, braca, moj menadžer je stigao, imamo još 5 minuta. Majko moja mila, oni ne znaju da ću ja da dođem, oni misle da dolazi neki bracin saradnik. Ajde, da iznenadimo. Jel ste me ovdje doveli, majke? Vidi ga. Evo tu Mustafa. Pa čekaj da vidim. Gdje je taj Mustafa? Zemlju i život. Ti si taj Mustafa. Da, jesam. Da si Mustafa. Evo. A? Si dobro ljudima. Ajde, daj da sednemo nešto se popi. Gdje ćemo, Mustafa? No, ko si? Ja sam njegov brat. A ti si brat? Zdravo, brate. Ja. Kakav si? Si dobar? Dobar. Čemo tu, Mustafa? Može. E, ajde, ostavite nas same. Da budemo malo sami u miru. Na, mali, paljba. Gdje si, Mustafa? Evo. Sedi. E, samo da znaš, znači ovo, ja nisam htjela da dam ljudima da dolaze novine, da ovo, da ono. Ja samo hoću da kažem da sam ja svoje običanje ispunila. Ovaj dečko će barem neki vremenski period živjeti jedan malo lepši život. Kasnije ću vam pričati nešto o tome, a sad idemo on i ja malo da se izdogovaramo. Miloše, Miloše, aj mi samo daj ono iz gepeka. Buće, šta je ovo? Ovo je slad vode. Čaš može. Da smo sanjali da će nam Marija tu. A možda ste sanjali, ne znači. Daj mi. Hvala. Mustafa, evo ti, rekao si da nosiš M. Da. Evo ti, znači i da leto, znači, pazi ovo, Miloš
Miloš, ovaj moj vozač, on ti je biro stvari, lepo tuzmi, operi, mada je sve novo, čisto. Ako će ti valjati, ja mislim da hoće, evo ga, izvoli, ostavi tamo. Da, imaš šta da nosiš leti. Uglavnom, da se dogovorimo sad, ovako ti i ja nešto. Odi ovamo, jedno svetlo. Mustafa, znaš što možeš da mi obećaš? Ovako. Možeš da mi obećaš da ćeš zauvek ostati pošten. Uvijek. Da ćeš zauvek ostati čestit. Uvijek. Da ćeš uvijek da poštuješ svakog čoveka ispred sebe. Naravno. Pa i onog ko ti uradi nešto loše. Naravno. Jel obećavaš to? Obećavam. Sigurno? Sigurno, 100%. Dobro, dobro. Jeste, dajte malo vode. E, kome ova, ko je vlasnik ove, ove? E, gospođa i ja. To mi je supruga. Ja. Oću onda s njom biznis da rešava. Kome se daju pare, vama ili njom? Šefica, a šefice, onda ajde, ajde, dođi sa šefice. Dođi šefice, da zagovorimo nešto. E. Neće, ali kada sam iza Mustafa govorila, stane Mustafa samo. Dobro, evo ovako. Sad ću ja vama da dam, imate ovdje u eurima, to vam je za godinu dana. Ja, njemu je sad plaćeno 2 mjeseca čovjek iz Amerike. Evo, za koji mjesec? Sad je za ova i juni, za... jul. Ja, znači, od avgusta. Od avgusta, znači platično je plaćeno do 30. avgusta 2024. Ja, na godinu, ja. Hvala. E, tako, hvala draga moja, hvala da ti je što. Ajde, ajde. Hvala, hvala vam. Tučeš me, Verica. Pa evo, i Verica i vas pozdravlja, pozdravila vas je sve. Mustafa, smo se sve dogovorili? 100%? Nemoj da me nemoj da moram da se vraćam. Brat, dođi samo da ti nešto kažem, Mustafa, dođi. Draga Mara, naša. Ljudi, hvala vam, doviđenja, prijatno. Hvala vam. Hvala, hvala i vama. Ljudi, hvala vam, čao ljudi. Sjela sam u kola, kao što vidite, sa Mustafom sam provela neko vreme. Vlasnici kuće dala novac za život, zapravo za kiriju i za račune za godinu dana. A u kolima ispred se nalaze Mustafa i Braca, pošto ja sada idem dalje jer imam sljedeći neki sastanak poslovne prirode. Braca ide da ga odvede u restoran, da zna u kom će restoranu narednih godinu dana imati svakoga dana 3 obroka ako ih želi. Tako da... ne bih nešto sada ja tu više previše da dužim. Hoću da kažem da je Mustafa jedan divan dečko, da ovakvih sigurno primjera ima još na hiljade, na hiljade, na hiljade. Tako da, eto, ako smo mu malkice opravili srce i olakšali život, makar na trenutak, pa i eto tih godinu dana, razumete me. Eto. Mi sada idemo u Sarajevo. Braća i Mustafa idu u restoran i čujemo se kasnije. Jeste dobro? Preumorno, pregaženo, ali bit će bolje. Ja sam imam jednu molbu. Pošto ja ne spavam godinu dana već. Ako može samo neka soba u kojoj do mene nema nikog. Ponećemo. Nemamo svadbu, nemamo ništa. E, prelepo. Ok, stigli smo u sobu. Lepo je. Nice. Ljudi. Ja sam premorena, premorena, pregažena, sve me boli, još sam se jutros izmasirala pre nego što sam krenula. Sada ću da se hitno, po hitnom, najhitnijem postupku istuširam i da legnem i onda da vidim šta ćemo Miloš i ja da večeramo. O, Miki! Šta je, Miki? Obožavam ovakve. Čekaj, Miloš imao problem, ome ne. Ne, imam. Evo me, ljudi, znači, Miloš je otišao po ćevape, nešto se tamo prepirao, može kartica, ne može kartica, i tako dalje. Čekajte da ih prvo probamo. Sačuvaj tajnu ljubavi. Dobro će, evo, šta hoću da vam kažem? Hoću da vam kažem da ovo je bio jedan lep dan, ovo je bio jedan prelep dan. Ja želim da verujem da sam, eto, makar malo, makar malkice, nečiji život popravila. Nisam neki fan snimanja ovakvih stvari i veliki, veliki broj medija iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine zvali su da oni, da zapravo to bude zajednička nekakva akcija, ja to stvarno nisam želela.
A zašto sam rešila da ovo snimim? Rešila sam, pošto je ovo jedna u nizu situacija, jel te, u mom životu. Rešila sam da to podelim sa vama da bi vam rekla šta ćete vi učiniti, kome ćete vi staviti osmeh na lice. Jel to komšija, jel to prijatelj, jel to neki član porodice sa kojim baš nemate najfantastičnije odnose. A možete, verujte mi, nije teško. Nije teško za početak da kada nekoga pozovete, da ga pitate kako si. Ali kada ga pitate kako si, da imate strpljenja, da slušate sve ono što vam neko govori, što dele sa vama. Samo malo više strpljenja, više ljubavi, više empatije i da po hitnom postupku počnemo da se radujemo tuđoj sreći i tuđim uspesima. To je, rekla bih, za Balkan jako važno. Zahvalila bih se mom saradniku Braci, zapravo nije saradnik, on je menadžer, što je bio svo ovo vreme sa Mustafom na vezi, u kontaktu, što je pomogao da dođemo do restorana gdje će on moći narednih godinu dana da se hrani bez problema, što ga je odvezao, vratio i naprosto bio tu. Mogla bih generalno da pričam na ovu temu jako dugo, ali neću, zato što lagane neke knedlice mi se stvaraju. A ja sam inače taj tip, dakle, kada je nešto onako preemotivno, ja to teram na cirkus, tako da idem u miru da nastavim svoju večeru. Bože, hvala ti što imam dar i mogućnost da nekome pomognem. To je zaista blagoslov. To je zaista blagoslov i to je možda neka i sasvim sigurno, kada razmišljam o tome šta su prednosti čitave ove popularnosti, mog posla, svega lepog što ide uz ovaj moj posao i uz ove sve silne uspjehe, rekla bih da je to, da onima koje volim i onima koje poznajem, pa i onima koje ne poznajem, da mogu da budem tu za njih i da mogu da tu sliku malkice obojim u neke lepše boje. Tako da, hvala vam što gledate ove videe. Mustafa je danas jedan srećan momak, idem da večeram, volim vas sve, like, share, subscribe, ajde, čao, ladili mi se ćevapi, bye!